kako će? Kako ćeš ga upaliti sad, aj? Ne mogu ga upaliti, to je Da. kura. Evo ti se. Sačka i mene. Eto mene za tobom, pomalo. Ide, a? Pa more to, kako ću? Hoće li to? A, si sam da već, evo ne malo, ne mogu. Pa što neće? Jel? Je Rođo? Aj si. Kako da sjebeš sajl, Bog ti je. Hoće li pal sad? Evo me ljubi. Daj, reci neko nešto. Ma šta Kako ti? je gaz? Sajla pukla biće. Evo Ikić, voljan pokis. Jesu- Ti jebu,